Dobro večer. Dobro večer. Držim se. Dobar dan. Daćete mi... da vidimo. Daćete mi za početak jedan Big Mac obrok sa Fantom, u stvari ne sa Coca-Cola. Mada šta god da mi date, znajte, ja ću popiti. Naravno, dajte veliki pomfrit i cheeseburger triple i daj mi McChicken, borovnicu, jabuku, daj mi dve pite. Filet of fish, sve kupim ko bager. Piši hamburger, chicken, McNuggets, jednu laganu garden salatu želim. I uz nju balsamico preliv, grand double bacon cheese, hteo bih još. Dodaj i slatko kiseli sos, u stvari, ajde stavi, jao da, McFlurry, kit je toreo, jagoda, to je to. Piši još 5-6 minuta trofni, a ostatak će da naruči ćop. Pozdrav, pozdrav, sada i od mene za ovo što naručujem, trebat će vam vreme. Ovo vam je novo u ponudi, zar ne? Smoky Channel, Ash, Jack i Juicy Jane. Kada sam gladan, mnogo sam crazy, daćete mi jedan ukusan hamburger tasty sorta, kombaca McRap, hoću sve da liznem, dajte mi McRap, to je crispy chicken. I na kraju zgrade dni, a za mlađih vrate Happy Meal. Često mi smučite salate i bitke, mogao bih iskreno jedan McChicken u svom fritu ketchup, sos da stavim, a za dessert plari i jedan McMuffin, pa ćemo se najsti, stvarno katastrofa, a za kraj piši, čokoladni krop. Pisali sad? Sve. Odlično. Može, da. Ajde. Hvala. Hvala. Nadamo se da vam se svidio ovaj McRap. Bacite taj subscribe i like. I like i share isto. Zapošite nas na Instagramu. E, moramo obavezno. Nadamo se da ste uživali. Biće još mnogo ovakvih stvari. Jer mi smo ipak ti koji dominiraju. Ipak sad imaju ceo tim. Odabrani, Buras. Odabrani.